Pored važećih mera na teritoriji grada, gradski štab za vanredne situacije Novog Sada doneo je odluku da do 24. jula zabranjuje korišćenje otvorenih i zatvorenih bazena, spa i wellness centara, kao i organizovanje svečanosti, sportskih i drugih zabavnih manifestacija. Ove mere, kako je saopšteno, uvedene su preventivno kako bi bilo izbegnuto uvođenje vanrednog stanja koje bi veoma nepovoljno uticale na privredu i ekonomiju grada. Gradski štab apelovao je na građane da se pridržavaju prvenstveno mera lične zaštite, a zatim i ostalih mera kojima, kako je rečeno, jedino može da se izbegne dalje širenje zaraze. U saopštenju je istaknuto da je gradski štab za vanredne situacije u stalnom zasedanju i prati situaciju u gradu, te će u skladu sa tim eventualno pooštravati mere ukoliko se postojeće ne pokažu dovoljno efikasnim.